Ekonomska škola Pirot je deo projekta saradnje sa Tigre Tiresom i mi smo u tom programu od 2013. godine, znači ovo je treća godina kako Tigre Tires daje donacije školama. Najprije idu razgovori preliminarni oko donacije, znači sastanci, onda škola iskazuje svoje potrebe, Tigre Tires to sagledava naravno i onda se naručuju donacije preko njih i stižu po školama. Ekonomska škola Pirot je ove godine naručila, iskazala potrebu za donacijom kancelarijskog nameštaja. Naime, jedan od glavnih predmeta ekonomista je obuka u birovu ili obuka u virtualnom preduzeću. To su u stvari časovi, a nisu časovi, učenici toga dana ne dolaze na nastavu, nego dolaze na posao. I to je, eto, baš jutros je ministar Verbić obrazovanja govorio o dualnom obrazovanju. Dualno obrazovanje je kada učenici, ne znam, 3 dana idu u školu, a 2 dana rade u preduzeću. E, ova obuka u birovu je u stvari priprema za to neko dualno obrazovanje. Učenici se u školi spremaju za rad u preduzeću. Taj kabinet se stoji iz 2 dela, odnosno 2 kabineta su spojena. Cijelo je odelenje od 24 ili 30 učenika koji međusobno cirkulišu. Oni osnivaju svoje preduzeće virtualno, radi se poslovanje kao u stvarnosti, u realnom životu. Oni najprije osnuju svoje preduzeće i onda ide nabavka, prodaja, imaju svoje službe i tako dalje. Mi smo imali do sada 1 učionicu za tu namjenu, zahvaljujući Tigre Tiresu i isto našim naporima, jer smo mi pre same donacije morali tu učionicu da spremimo, da je okrećemo, da probimo vrata, da premestimo biblioteku. I onda je nastupio Tigre Tires koji nam je dao tu donaciju. To su specijalizovani stolovi, specijalno nacrtani s obzirom na veličinu prostorije, na namjenu, jer tu idu računari, idu štampači itd. Tako da, nakon toga smo mi kupili računare i kabinet je od prošle nedelje potpuno opremljen i nastava se odvija. I lepo ste rekli, znači to je na veliku korist i veliko zadovoljstvo pre svega učenika, ali i profesore koji sa njima rade. Narednog utorka učenici naše škole, 3. i 4. razred, idu na 6-dnevnu ekskurziju. Relacija je interesantna, znači ide se Pirot Budimpešta, pa Budimpešta Prag, pa jedan dan Karlove Vari, neka najpoznatija banja u Češkoj, pa onda jedan tamo još jedan dan u Pragu, onda pa Bratislava, Beč, i tako 6 dana. Evo, u toku su zadnje pripreme za tu ekskurziju, velika organizacija, velika odgovornost i direktora i profesora. I evo, svi to željno iščekujemo, naravno učenici, a mi se nadamo da će sve proteći bez ikakvih problema. Mi smo radove završili po meni na vreme, znači krenuli smo još odmah nakon završetka školske godine i odmah su bili maturski i završni ispiti, znači uradili jednu pomoćnu prostoriju, sredili poželjne stepenice, prostorije ispraznili, biblioteku preselili, spremili taj biro, tako da kad su pitanju neki radovi u samoj školi, to smo završili. Naravno, usput ide stalno obnavljanje računarske opreme, projektora, monitora i tako dalje. I tu imamo, opet tu se zahvaljujem i lokalnoj samoupravi koja nam daje sredstva za te namene, naravno sve po budžetu, po planu finansijskom, po odobrenju školskog odbora, uz saglasnost saveta roditelja i tako dalje. Projekti, imamo jednu mnogo lepu ideju, vezano za ugostiteljsku struku i krenuli smo od nule. Ja još ne bih sada pričao o tome, pošto ne volimo napred, ali je vezano znači za kuvare, za ugostitelje. Da pravimo neki projekat za neku radionicu, učionicu, i za van nastavne aktivnosti, ali kažem, o to potom. Krenuli smo od projekta za početak.